Ćao, drage moje, dobrodošli nazad na moj kanal. Hvala vam mnogo što gledate. Pretplatite se ukoliko niste. Neću da dužim, hoću da odmah krenem sa videom. Neću trajati dugo, verovatno, zato što je ovo video koji se izove osnovne četkice za šminkanje. Ovo je, odmah bi se ogradila, neki moj, da kažem, izbor kad su četkice za šminkanje u pitanju, što se tiče očiju i što se tiče lica, tako da verovatno neće dugo trajati, jer činjenica je da meni ne trebaju sve ove četkice koje imam, da uglavnom posežem za jednim te istim. Sad ih imam onako na više na istu varijaciju i onda prosto, pošto se i bavim šminkanjem, u slučaju da mi je jedna prljava, volim da imam pri ruci i rezervu. Da krenem odmah. Krenut ću najpre od tena, zato što znate da je, verovatno znate da je meni ten jako bitan, znači da ten bude dobro odrađen, stoga su mi potrebne i neke alatke kako bi sve to bilo ovako lepo i ujednačeno. Dobra četkica definitivno znači, to je u stvari možda najbitnija stavka kad je u pitanju to neko blendanje, ujednačavanje, blurovanje oštrih linija koje ostavlja definitivno neka šminka, pogotovo ako je pigmentisanija. Stoga da krenem od neke baze. Što se tiče nanošenja baze, nemam neku četkicu koja bi kao bila obavezna. Jeste higijenski da se koristi četkica za šminkanje, znači za nanošenje, da se u principu sve nanosi četkicama, da prosto ne dodirujete lice rukama ukoliko to ne morate, pogotovo ako radite na klijentu, znači ako ste šminkeri. Međutim, mogu vam preporučiti jednu četkicu koja je meni jako fina za nanošenje baze, znači nije osnovna, ali eto, prosto ukoliko volite da radite sa četkicama, Blush 2A četkica, ima da se kupi u Aleksandar Kozmetiksu, nisam je nešto skupo ni platila. Dakle, ona baš lepo distribuira bazu za lice koja god da je u pitanju, a već kad su oni primeri za popunjavanje pora, tu definitivno volim da radim prstima, najlepše vidim da li je to dovoljno što sam stavila ili treba da stavim još. Znači, ovo nije osnovno, htjela sam vam samo pomenuti u slučaju da volite i da tražite neku četkicu za nanošenje baze. Ovo može da se koristi za tečni puder, međutim, ja je ne koristim za to. Ja sad krećem dalje. Što se tiče tena, znači samog nanošenja pudera, dve stvari koje ja podjednako volim je četkica i blender. Znači, uvrstit ću i blender u osnovnu četkicu, pod znacima navoda, znači osnovni alat. Prljav je, izvinite, sad sam pre ovoga radila live na Instagramu pa sam i isprljala blender, a jedina stvar u koju se kunem i znam da radi fenomenalno jeste ova Morphe Y6 četkica. Nažalost, izbacuju iz prodaje, iz proizvodnje, celu liniju. Tako da, ko je kupio, kupio, ko nije, možda ću imati neku višak da, ako budem stigla da poručim, ako ne, bože moj, to nam je što nam je. Dakle, ovo je četkica, također sam radila sa njom pa je prljava. Četkica koja definitivno je jedna jedina četkica koja ne ostavlja nikakve tragove, znači ne ostavlja one linije, prelaze i tako dalje, samo mora da bude čista, mnogo bitna stvar i uslov za nju, da bude čista, nabijena je onako gusto i zaista mnogo lepo radi posao. Obožavam ovu četkicu, definitivno mi je osnova za šminkanje. Sa druge strane, blender, ovo je konkretno originalni beauty blender, Morphe ima jako dobre blendere i ovaj takođe prljav, međutim radim sa njima pa su zato i prljavi. Evo još jedan, malo je tvrđi. Inače, svi ovi se dosta razlikuju od originalnog. On je nekako najporozniji i možda mu je Morphe najsličniji, ali je definitivno tvrđi, ovaj mnogo mekši. Kad je u pitanju blender, mogu preporučiti Morphe, ali ovaj originalni zaista zaista vidim zbog čega je toliko dignuta cela pršina oko njega. E sad, kad je u pitanju možda neko senčenje lica ili rumenilo, highlighter i tako dalje, uglavnom sam gledala da vam dam dve paralele, nešto što možete da nađete kod nas i nešto što možete poručiti kod mene ukoliko želite.
preći ću na četkicu recimo za nanošenje bronzera ili eventualno kontura. Morphe R14 četkica, definitivno stvar koja mi je ono osnova za nanošenje bronzera, za nanošenje kontura, mnogo volim ovu četkicu. Baš je onako veličina kakva treba da bude što se tiče četkice za tu namenu. A što se tiče neke, da kažem, drogerijske varijante, ne znam da li im još uvek pogledajte, ovo je bila limitirana Essence kolekcija. Izuzetno povoljno, 420 dinara je koštala konkretno i takođe vrlo, vrlo lepa četkica za tu namenu. Znači za bronzer, čak i za konture, pa to može posle i da se iseče ovaj pudrom u prahu, ali izuzetna četkica i generalno ovakvi oblici lepo legnu na svako lice, dok se ovo možda mora da se malo nauči da se radi, ali opet mi je jako, jako dobra varijanta jedna i druga. Što se tiče rumenila, definitivno mi neko voli rumenilo, neko ne. Ja volim jer mi nije lepo kad mi prosto tu ostane taj neki prazan prostor, stoga mi je i četkica za rumenilo, da kažem, jedna od osnovnih. I kao dve četkice za rumenilo, Elf jeste došao kod nas, ali ne znam uopšte da li ima da se nađe četkica, znači konkretno kod nas i ova i ostale. Sa druge strane, Real Techniques, ovo imate da kupite, ja mislim, u Lili u DM-u. Ovo je multitasking brush, međutim, meni se zaista lepo pokazala za rumenilo, za taj deo ovde, tako da, eto, dve. Ovo jeste jeftinija, ali definitivno jako dobro radi posao. Kad je u pitanju četkica za highlighter, ja moram reći da je moja omiljena četkica R36 od Morphe-a. Morala sam naučiti da radim sa njom, prvo mi se nije na prvu mi se nije nekako bila dopala, ne znam, sve je tu nekako išlo okolo, međutim, naučila sam kako da je koristim i sada mi je ona must have što se tiče highlightera. Sa druge strane, ovo je samo kako se zove, setting brush, znači ovo je za setovanje verovatno ovog dijela ispod očiju, međutim meni za to služi nešto drugo, a ovo sam koristila za highlighter dugo, mnogo lepo je ciljala tamo gde treba, znači ima taj neki zašiljeniji vrh, tako da eto pogledajte. Ovo uglavnom kažem, trudila sam se da stavim i pristupačnije, to jest dostupne stvari koje možete da nađete kod nas, ali nekima definitivno nema zamene kao što je na primjer ova. I poslednja četkica koju bih pomenula, jer mi je bitno da sve to lepo setujem kad sam stavila, jeste četkica za setting puder. Ranije sam volela te neke veće četkice kojima samo prođem onako preko lica, ali sada više volim ovako malo napakovanije i gušće četkice. Ovo je konkretno Morphe Y2, prilično je, kažem, nabijena i lepo mi prosto utapka i unese puder koliko treba. Dakle, ja nikad ne radim ovako, uglavnom je to ovako nanošenje pudera. Nemam zamenu za nju iz prostog razloga što mi je ova sasvim bila dovoljna i ne treba mi 1000 četkica za setting puder, verovatno postoji neka varijanta i kod nas i mogu recimo, evo pokazat ću vam, ranije sam koristila ovu ovako veliku Art Deco, opet ko voli može i sa tim da setuje, opet kažem, ponavljam da je ovo neki moj izbor. To je to što se tiče lica, znači osnovne četkice, gde god da krenem po meni, znači uopšte se nemojte, ako vam je još neka osnovna ili ako vam neka od ovih nije osnovna, naravno da nećete koristiti i nećete kupovati, ali kad krenem negde, ja krenem neki put, ovo su četkice koje ja pakujem, znači proći ću ih još jednom što se tiče lica. Dakle, četka, Beauty Blender, četka za setovanje kamenog ili pudera u prahu, četka za bronzer, znači može i ova, četkice za rumenilo, jedna od ove dve varijante i na kraju četkice za highlighter, mada četkice za highlighter i treba da bude manja, pa može poslužiti i neka za senku, međutim u tom slučaju uvek na toj četkici imate tog nekog highlightera i ja zbog toga volim da držim to odvojeno jer nekad ne želim prosto da stavljam sjajne senke pa ne mogu iskoristiti tu četkicu posle toga. Završila sam što se tiče četkica za lice, sada ću preći na oči, nema ih mnogo, iznenadit ćete se, ali
da krenem redom sa njima. Znate da ja uglavnom radim obrive pomadom za obrive, znači Anastasia Beverly Hills je nešto što je meni must have kad su u pitanju dobre, a opet prirodnije obrive i nešto što se neće skinuti, ali za to je potrebna četkica. Za vas koji koristite olovke, naravno neće vam biti potrebna četkica, ovo je moja osnova za šminkanje, dakle četkice za nanošenje gel proizvoda i pomada za obrive. Ova četkica je Essence, iz neke limitirane kolekcije bila, međutim ja sam to već ponovila u nekom videu, oni menjaju ove drške, dakle drške menjaju, a ovo ostaje gore isto, znači sama dlaka, tako da pogledajte, mnogo je bila jeftina, možda 250-300 dinara. Sa druge strane, Elf, ne, ovo je BH Cosmetics, isto nije skupa četkica, ali je nema kod nas. Izuzetno tanka i precizna za baš ono najpreciznije iscrtavanje nekih dlačica i jako precizna, opet kažem, nema je kod nas, možete poručiti naravno preko mene, ali stavila sam i opciju koja verovatno može da se nađe u DM-u ili u Liliju. E sad dolazimo do trenutka kad nanosimo senku na oči. Što se tiče nanošenje baze ili korektora na oči, ja to volim prosto da popravim liniju obrva. Za to najviše volim da koristim ovakvu jednu četkicu, to je Y21. Znači bilo koja ravna četkica, nemam nažalost nijednu više ovako ravnu sečinu, ali verujem da ih ima i da se može nabaviti. Meni ovo jeste osnovna četkica za šminkanje. Mogu je staviti kao, da kažem, osnovne, ali ovo većina ljudi ne radi, dakle služi mi za popravljanje konkretno ove linije ovde, nekad čak i popravim ovu gornju. Dakle, meni jeste osnovna, vama verovatno neće biti i naravno kako vama odgovara. Što se tiče nanošenja senki, varijacije na temu, ali činjenica je da ovakve četkice od sintetičke dlake najbolje nanose senku, znači što se tiče samog pakovanja. Dakle, to su uglavnom ove četkice koje ovako imaju ovu duo boju, crno-bele, i pokazalo mi se zaista da su one najbolje za pakovanje, znači ako hoćete da stavite senku koju ćete kasnije blendati. I što se tiče blendanja, dve opcije su mi must have, dakle četkica od sintetičke dlake i četkica od prirodne dlake, jer potpuno rade različit posao. Ebeline, sa jedne strane imate da je kupite u DM-u, i Morphe R39, ja imam dosta, kao što sam već rekla, četkica na ovu temu, dakle ovo su sad prljave, ali čisto da vam pokažem kako izgledaju, ima još takvih četkica, znači poenta ove kozje dlake je što je ona grublja i tvrđa i ona prilično dobro blenda, znači prilično će dobro razbiti tu pigmentaciju ukoliko ne želite, znači ovde gore ne želim da mi bude ovakva pigmentacija kao što je ovde, znači gore. Za to neko blendanje onako da bude u tragovima koristim ovakve četkice, to je moja lična, znači preferencija, ne kažem da je to onako kako treba. Dakle, za ono baš jako razbijanje, za blendanje do maksimuma koristim ove četkice od prirodne kozje dlake, mislim da u Aleksandar Kosmeticsu imate da nađete neke od tih, a sa druge strane malo nežnija varijanta, četkica od veštačke dlake, ona je takođe dobra za blendanje i potrudite se da bude onako neke srednje veličine, dakle ova koju sam sad pokazala je malo veća, rastresitija, prosto je gušća, a ova je uža i samim tim će i uže područje obuhvatiti, a opet jako lepo blenda, onako postepeno, znači baš to mesto koje prosto želite da izblendate, to će izblendati, a ne sve oko toga. I na kraju, poslednja četkica što se tiče blendanja, bar za mene, mora da bude jedna ovako mala četkica za blend M506. Ja sam naručila i Sigma E36, hoću da vidim baš kako radi ta četkica. Međutim, ova, imam još jednu, samo da vidim hoću li je locirati, ali opet kažem,
preferencija M506 i M507. Nadam se da vidite razliku. Ova je gore zašiljenija, ova je rastresitija, znači šira je pri vrhu. Razlika je što je ova izuzetno precizna. Znači sa njom ne mogu da blendam neke veće površine. Ona je dobra za... Evo, hoću da blendam ovu liniju koju sam ovde i ja sam sa njom to i radila. A ova je opet mala, precizna, ali malo širu, šire područje obuhvati kad je blendanje u pitanju. I to bi bilo to što se tiče mojih osnovnih četkica. Ja ih imam zaista mnogo i definitivno neću stati što se tiče kupovine četkica, ali ovo je nešto što kad krenem recimo na neki put, na more, kako god, ako idem na neki put gde znam da ću se šminkati ili ne znam, ako pakujem stvari za šminkanje klijenta, ja znam da moram poneti ove četkice, a sve ostale su, da kažem, luksuz i prosto nešto što kupujete jer volite, želite i tako dalje. Tako da, eto, nadam se da vam se dopada moj izbor osnovnih četkica za šminkanje. Verujem da ćete pronaći sigurno nešto od ovoga za sebe i da ćete pronaći, a trudila sam se da zaista ubacim onako stvari koje i ja prilično volim da koristim i koje su mi must have, a i naravno sprem sebe. Pokušavam da lociram još jednu četkicu koja može da bude onako, da kažem, značajna, ali opet mi nije osnovna. Evo, locirala sam je, dakle, četkica za cut kriz. Ako volite da radite cut kriz, znači nije osnovna, nije ni meni čak osnovna, ali kad radim cut kriz sa ovom Morphe M421, znači sintetička dlaka, inače odlična za kremaste proizvode, jako se lepo seče kapak. Znači nije osnovna, ali jako, jako draga četkica sa kojom se često igra. To je to, dragi moji, neću više dužiti. Da pokušam da skratim ovaj video jer svaki traje 1000 godina. Pretplatite se na moj kanal, uskoro vas očekuje nagradna igra. Kad snimam ovaj video možda će već i doći, možda sam već došla do 500 subscribera i možda sam već i organizovala nagradnu igru. Ali svakako me zapratite na Instagramu, Antonina Beauty World sa donjim crtama između svake od reči. To će biti uslov naravno za učešće u nagradnoj igri i do sledećeg videa. Uživajte, budite dobri, lepi, igrite se sa šminkom, ide proleće, sve se budi, sve više vas mi piše vezano za šminku, hoće poruče ovo, ono, sve i svašta. Tako da, eto, budite i vi u toku, pratite sve što radim, kasnije vidimo u sledećem videu. Ćao!